razmerno tako određuje kazna. Postoji kazna u razmeru od 1 do 8 godina. Znate, tu je možda trebalo, ali ipak, ajte da ne komentarišem dalje. Bitno je i na pravosuđu je takođe velika odluka da zauzme stav i da prosto ovake slučajeve objedini, analizira i da se izvuče jedan konkretan zaključak zbog čega se sve to dešava, koji su propusti i da se krene da se nešto radi. Mi smo ispred grupe, ako mogu da kažem ukratko. Samo ukratko, molim, pošto smo već probili sa vestima. Samo da vam kažem, kao grupa građana smo se organizovali i pored sve tragedije naše, mi smo se trudili da kao građani odemo pred institucije, relevantne institucije ove države i da kažemo, ljudi, mi smo kroz naše tragedije osetili poteškoću u tome, tome i tome, u skladu sa zakonom, pravilima, svim što vi pričate, lepo i lepo nas primate, ajte konkretne stvari da menjamo. I sve ovde smo mi taksativno nabrojali šta treba promeniti i izložili. Ja se nadam da ćete ništa konkretno bitno nismo naišli. Svi su nas lepo primili, svi nas razumeju, ali konkretne stvari moraju da se rade odmah i sada. Jer sudski procesi u ovakvim slučajima traju, verujte, i 17 godina. Jako je bitno i da apelacioni sudovi, znači, rade svoj posao valjano, da se ne vraćaju odluke, da procesi traju po 11 godina kao slučaj Matića i sličnih. Nemamo više vremena. Ja bih samo za kraj rekao još jednu rečenicu. Dakle, rokovi postoje svuda u svim sudskim postupcima i kada je u pitanju Lekarska komora, rok za pokretanje postupka je 1 godinu od pretpostavljenog propusta u lečenju. I koristim ovu priliku zapravo da ukažem građanima na to, dakle, da ne bi bilo nekakvih nesporazuma. Ukoliko sumnjate da su lekari pogrešili, javite se Lekarskoj komori. Da, ali pitanje je da zaista ti procesi dugo traju. Mi smo išli sa predlogom u Lekarsku komoru da se taj član promeni da bude od 3 do 5 godina. Jer znate, godinu dana čovek ne može ni da se pribere šta mu se desi. Ali to nije stvar samo Lekarske komore, već vezano za vaš pravilnik. Vi tu možete da promenite ako hoćete. Ali tema je zaista ozbiljna i bitna. Ja se nadam da će Aleksandra Ivanović, naša koleginica, da razume zašto kasnimo sa vestima. Aleksandra, pre svega, dobro jutro. Dobro jutro.